bilo da ovo objavim samo jedan deo, pa evo druga epizoda. Kako htio da kažem da ću objaviti, da ću dati jedan video u deskripciji o jednom novodobnom serveru gdje ću možda i tamo da snimam, ali naravno na drugo ime. Da završim, da nađem Iron kao što smo rekli, pa da završim i ovu epizodu. Pa ću jedno obe da postavim na YouTube. Sad ću ovo da uradim, ali ne sme, to jest ne da ne sme, nego da ne upadnem u lavu. Koliko? Dobro, neću. Zombi. Čujem zombija. Gdje si? Dobro. Garantujem da je ovdje neka peća. Šta sam rekao? Šta sam rekao? Rekao sam. Sтой. Точно. Nemoj biti. Super. Neću te zalazim na ovu peć. Stavit ću ovo. Čekaj, stavit ću pauzu. Teško ti neću. Čekaj, evo mi ljudi. Čekaj sekundu. Evo me. To je moj mali brat. 5 sekundi. Evo me nazad. Dobro, to sam ogradio. I ovo ovdje to ogradio. A u sljedećoj epizodi ćemo da istražujemo ovo peću. Dobro, može tako. Bitno da ovi... Tako. Našli smo Iron Man Pickaxe. Jeste ljudi, to je to za ove dve epizode. U narednom klipu ćemo da istražimo ovu pećinu i da sređemo onu malu kolikicu tamo gore. I naravno neću se vratim i sad ću ovo da uredim, stavit ću neke stepenice i to je to, vidimo se u sljedećem.